Pozdrav drugari, ovo mi je Dunav u Vinči, ono pravo što se vidi je Ritopek. A onaj dim što se vidi, tamo gori deponija. Toliko o tome da ne gori. Znači pogledajte onaj dim tamo, znači gori deponija i zato smrdi Beograd, zato zagađuje se Srbija. To je sramota. Jedna velika. Uživajte još malo u ovom lepom pogledu. Ali, nažalost, ovo je Srbija. Pozdrav i svako dobro svima. Vinča, Dunav. Malo hranimo labudove. Ešte lepo. Malo smo u lockdownu. Ali, uživamo u Vinči na Dunavu. Uživajte u ovom prizoru. Moje čera i ja hranimo labudove i uživamo. Oni su se malo uplašili, ali dobro. Pozdrav svima. Evo mene, drugari, da razjasnim još neke stvari. Za one koji ne znaju, Vinča je najstarije naselje. To ti je ona priča, vinčanska kultura, arheološko nalazište. Evo, to se nalazi ovde na ovom brdu, to se zove Belo brdo. Znači, ako ste čuli nekad za vinčansku kulturu, to se nalazi u okolini Beograda, u selu ili ti naselju Vinča. To je prigradsko naselje beogradsko. Znači, to je ta Vinča. Pošto ima još jedno selo Vinča, mislim tamo nekako kod Požareca, ali ovo je naselje Vinča u okolini Beograda. I tu se nalazi Dunav i ovo šetalište. Ovde su neke kafanice koje naravno ne rade. Tu smo ja i moja ćera sad hranili labudove. Tamo ima nekih labudova dole i super je. Lep pogled. Ima dosta ljudi, zato što smo zaključeni. Tako da, uživate još koji trenutak u ovom divnom pogledu. Lepi dan. Sarpi je došao sa porodicom tu da ubije malo vreme. Nedelja je. Ovi mentoli iz kriznog štaba su nas zatvorili. Dobro, kako bi došli inače da se šetamo da nema tih budala. Pozdrav svima i svako dobro, Carpija, vidimo se u nekom sledećem videu. Kog ne mrzi, jedan palac gore, subscribe i zvonce. I dovedite još nekog. Bio bi vam zahvalan. Vas je malo, ali ste ekipa odabrana. Pozdrav, frendići moji.